Danas ćemo da istražimo najjezivije i najstrašnije mitove u GTA petici, tako da ljudi ostanite do kraja videa, jer su ovi mitovi jako jezivi. Možda nećete moći da spavate noću zbog njih. Prvi mit se zove Graveyard Killer i kao što možete da vidite, ovaj youtuber je došao na groblje Los Santosa kako bi istražio i kako bi video tog ubicu. Vidite da mu se pojavilo X na mapi. Zatim je on krenuo ka tom X-u i imao je šta da vidi. Dva mrtva čoveka na klupi, ali odjednom se desilo nešto užasno. Ubica je izašao i iz dva udarca ga je ubio. I ljudi, evo nas polako stižemo do tog groblja. Kao što znate, kao što smo malo pre vidjeli, trebali bi da naiđemo na nekog čoveka koji želi da nas ubije. Tako da ajde da se parkiramo ovde i ajde da vidimo šta se dešava na ovom groblju. Gde je ovde valjda onaj čovek video te mrtve ljude? Ali zato tamo već vidim nešto. Tamo je neki mrtav čovek. Ja ih nisam ubio. Neki ljudi, da? Idemo dalje. Opa, nešto se krije ovde. Neko je ubio sve ove ljude, molim. Neko me puca! O, vidio sam tamo nekog! Gledajte kako trči neki čovjek! Šta? O, Jeff the Killer, gdje je nestao? Gdje je nestao, ljudi? Sakri se! Nestao je, kao da je bio duh neki izgleda. Jel to bio duh? O, ode ja u vodu, samo da se ne udavim. Ovo je bilo jako čudno. Jako čudno. Sljedeći jako jeziv GTA 5 mit je o čudovištu iz kanalizacije. I kao što možete da vidite, ovdje je već nešto čudno video naš igrač koji je snimao. Neki ritual. Nešto je letelo, to jest ovaj pas. Ispod njega je neki simbol. Što ne može da bude dobro nikako. Kako god. Uzeo je motor i nastavio je da istražuje kanalizaciju. Dok je vozio kanalizacijom, ovo se desilo. Ljudi su poleteli sa leve i sa desne strane, kao da ih je magnet povukao, ali u daljini je uspeo da uhvati ovo stvorenje. I da, to je to čudovište iz Močvare. Odlučio je da ga prati, da vidi kuda ide i gde je nestao. Uspeo je da vidi strelice, to jest krvave strelice, i išao je tim putem. Ali nije imao toliko sreće, jer se i njemu desilo ono što se desilo onim ljudima. Stigli smo, ljudi, i do ovog podzemlja i hajde da ga istražimo. Već smo ga jednom istražili, tako da ovo će bude drugi put, ali sada ga istražujemo sa potpuno drugog ugla. Tako da bit će mnogo zanimljivije. Nemam također ni ovaj flashlight, ali nema veze. Imam na pištolju, imam barem. Tam sam već istraživao i našao nekog čoveka koji me pucao beše ili tako nešto, ali sada, ljudi, apsolutno ništa ne mogu da pronađem čudno. Barem, za sada. Samo trčkaram i nema ničega. Pacov, gotov je. Nema ništa čudno, ali... U stvari ima nešto čudno, nema ni jednog čoveka ovdje. Što je bro ono tamo? Nije bre to čovjek, to je klovn. Jel to on dolazi? On dolazi to kod mene. Odakle si se ti stvorio, čoveče? Odakle si se ti, ovaj dolazi kod mene. Ovaj klovn dolazi kod mene. Boga mi nećeš. Okej. Pronašli smo klovna. Ubicu, definitivno. Ništa, to je to, neću više da istražujem jer je previše jezivo ovo. Ijo, što si jeziv. Idemo mi brzo na sljedeći mit. Sljedeći mit je o Michaelu. I šta se dešava kada na kraju igrice ubijete Michaela? I šta se dešava sa njegovom porodicom? Kao što vidite, ovaj igrač je došao u njegovu kuću. I možemo da vidimo članove njegove porodice kako se pripremaju za nešto. Ali i dalje ne znamo za šta. Tako da je igrač odlučio da ih prati, da vidi šta će da se desi. Kada je otvorio vrata od garaže, ušunjao se i video da Michaelova porodica radi neki ritual.
ritual. I verovatno se igrač tu jako preplašio i odlučio je da ih ubije sve. Ali onda se desilo nešto jako čudno. Mogli smo čuti Michaela i odjednom sva vrata su se zaključala. I naravno pojavio se duh Michaela. Zaključila su se vrata i on se pojavio. Igrač se onesvestio, uspio je da ustane, ali video je jako jezive stvari nakon toga. Uključilo se svetlo i igrač je odmah otišao do tamo i video je svog psa, Chompa, mrtvog na stolu. Također na prozorima je video puno krvi, znači ništa nije moglo se vidi kroz prozor koliko je bilo krvi. Upalila se još jedna lampa, ta svetlost je vodila kroz vrata i tu je video svog prijatelja kako krvari na sve strane, kako je krvav i to je uradio Michael. Također je video i svoju tetku, mrtvu, ali nakon toga je bio i njegov red. Ljudi, 3 sata je ujutru i pogledajte kakvo je vreme sad ovdje u San Andreasu. Šta se ovo dešava, ja ne znam, kako god. Moramo da uđemo u Michaelovu kuću, znači on je ubijen i sada bi trebali kao da vidimo nešto čudno da se stvara tamo. Tako da moramo da nekako istražimo. Moramo nekako da uđemo u njegovu kuću. Okej, lale, šta je sa ovim vremenom, koji đavo, što je jezivo ovo. Možemo u kuću, ne možemo. Ne znam kako bi mogli da uđemo sad u kuću. Okej, nešto vidim tamo. Porodicu od ovog. Okej, valjda će da se sklone ili šta. Kako god idem ja sad mislim, sačekat ću da se sklone. Okej, mislim da su se sklonili. Još možda neće da izađu. Valjda neće da izađu, jel da? Ja se nadam da neće. Šta je ovo? Mogu da uđem? Zglučovala se igra, šta je ovo? Brzo sakri se glavu. Šta rade bre ovi ljudi? Znate šta, neću, manih, nek rade oni šta žele. Ja neću da ih manim i da naljutim posle Michaela. Nema veze. Idemo mi na sljedeći mit, ovo je bilo jako jezivo, jako jezivo. Sljedeći GTA 5 mit je o Bermudskom trouglu. Znači ovaj youtuber je odlučio da ode do tamo, do te destinacije Bermudskog trougla. Pokazao je gdje se on nalazi i odmah je krenuo. Dok je putovao, sve je bilo normalno, ali nijotkuda se vreme skroz promenilo. Skroz naopačke. Talasi su bili ogromni, nebo je bilo crno, čak se pojavio i tornado koji ga je usisao i bacio jako daleko u okean. Čak su i meteori krenuli da padaju, sevalo je, grmljavina je bila preglasna, munje su udarale na sve strane i tu se video završava. Bermudski trougao se ovdje nalazi, kao što možete da vidite. Tako da ljudi, vreme je da idemo do tamo. Trebali bi isto da pronađemo i neki brod, ali prvo moramo da stignemo do tamo. To je to ljudi. Stižemo polako i kao što možete da vidite, baš je jaka oluja ovdje. E sada, da li je pametno da uzmem možda ovaj skuter na vodu? Ajde, uzet ćemo njega. I idemo ka ovoj tački gdje smo postavili. Leo, vidite onaj, lele, onaj avion koliko se jezivo vidi tamo. Kako god, sada bi trebali da vidimo nešto čudno, da možda će nešto da se desi, ne znam. Kako god, ajde polako da se približimo ovom markeru. Okej, malo se, lele, kakvo vreme, šta je ovo, gledajte koliki su talasi, šta?
Jel to zbog ovog kao bermudskog trougla ili? Malo je, malo više su jači ovi talas. Lele, šta se... O, nešto! Lele, gledajte ovo šta se dešava, brate, ovde! Lele, skroz sam u vodi, gledajte koliko su jaki ovi talasi i vidio sam neki... Meteor! Lele, meteori padaju! Lele, ne smiju mene da pogode uopšte. Lele, gledajte ovo. Ovaj bermudski trougao je nenormalan, gledajte, u vodi sam. U vodi sam sada. Lele, kako ovo izgleda iz prvog lica, baš me zanima. Lele, kakvi... talasi! Šta je bro? Ne, definitivno ovo ne valja ništa. Moramo što pre da pobegnemo odavde. Moramo što pre da pobegnemo iz ovog bermudskog trougla. Jer smo mrtvi. Okej, da. Čim smo otišli iz ovog bermudskog trougla, em što je prestala oluja, em što se sve vratilo u normalu i sad je sve sunčano. Ovo je bilo jako čudno, ljudi. Jako, jako čudno. Znači, tamo je bermudski trougao i tamo ja više nikad ne idem. Sljedeći mit se nalazi na ovoj ovdje lokaciji. Kao što možete da vidite, ovaj igrač se penje u stepenice nevjerovatnom brzinom, zato što je snimak ubrzan. I kada je stigao do ovdje, on je mogao da prođe kroz ova vrata. Propao je kroz zemlju i video tri mosta. Šta ovo znači, šta je ovo, ja stvarno nemam pojma. Ako neko zna, nek mi piše dole u komentarima. Uspio je da sleti na ovaj most, ali se odmah teleportovao u vodu. Kasnije uspio je da stane na taj most, pucao je rakete, ali odjednom je krenuo da pada dole i pojavio se na mapi. Okej, ljudi, evo nas ovdje, baš kod tog mesta, sada ćete da vidite gdje je to. Evo ga, tačno ovdje. Sad ste vidjeli gdje je to mesto i ajde da vidimo da li stvarno postoji ta soba, znači kako je onaj čovjek išao ovdje, pa gdje je išao ovdje, ovdje i gdje sad? Ne bre, nije ovdje išao je, znači posle dole. E, ovo je to mesto. Idemo, da prođemo. I, nema šanse da prođemo. Nema šanse, ljudi, ovo je nameštaljka. Ne možemo ovdje ništa. Možda ja ne radim dovoljno dobro. Kako je prošao kroz zid? Čekaj, čekaj, možda postoji nešto. Vidim kao da se gličuje. Opa! Šta? Prošao sam. Sada ćemo ponovo to da uradimo. Možda kroz ovo... Ovu drugu nije, ali mi imamo no klip, tako da, evo ga, to je ta prostorija. I sada ćemo, prošli smo kroz tu prostoriju, ali čekaj. Vidite ovo? Tri mostova. Koji đavo? I kad smo do tih tri mostova stigli, mi smo u vodi nekoj. Molim. Molim, evo nas, stigli smo do tih mostova. Šta je bre ovo koji đavo u ovoj igri? Znači, ovdje bi... trebali da pronađemo kao neki leteći žbun, valjda. Evo ga, to je taj leteći žbun. Izgleda da je stvarno istina ovaj leteći žbun. Tu je taj koliko puta ću da kažem leteći žbun? Čekaj, čekaj. Jel može da pukne? Jel može da pukne? Evo ti bomba! Ništa, ovdje ispod, jel će nešto da se desi? Zašto je leteći, zašto Rockstar ovo još nije popravio, koji đavo? Koliko dugo je već igrica... I oni nisu popravili, a dobro, iskreno, ko će uopšte i da primeti ovaj glupavi žbun. Ljudi, na ovoj lokaciji ovdje, kao što možete da vidite, možemo da pronađemo jedan jako interesantan WC. A taj WC, to jest, ne znam nija kako se ovo zove, neki mobilni WC, nemam pojma, je ovaj. I pogledajte šta će se desiti kad puknem u njega sa rocket launcherom. Da. Šta je... ovo ovdje, neka tekstura, Rockstar nije to uspio da završi izgleda i tako je to ostalo. U suštini ništa strašno, ali jako interesantno i zanimljivo. Postoji još jedan mit, i to je jako jeziv mit, o strašnom ritualu koji se dešava na ovoj ovdje lokaciji. Mada, meni ovo ne liči uopšte na pravi GTA, već na neki mod, jer vidite šta se desilo. Ja ovo nikako nisam mogao da pronađem u GTA 5-ici, ali sam zato pronašao jedan mod koji je dosta sličan ovome i koji je možda još jezivi. Tako da, sada ćemo da odemo da pogledamo taj mod koji sam našao i da vidimo kakav je taj jezivi satanistički ritual u GTA 5-ici. Evo ga i ukleti satanistički ritual koji ovi ljudi rade. Jedan je umro, jedan je...
Šta? Stvorili su nekog čovjeka! Ne! Bežite bre od mene! Bežite! Jel ovo je đavo? Evo ti! Promašaj. Ne!